posle obimnog posla, čini se i najobimnijeg u ovoj godini na zameni vodovodne mreže, kompletne vodovodne mreže naselja Kolonije, ulica Nikole Pašića, usledio je jako intenzivan posao radne jedinice vodovodi i održavanje. Dešavalo se ovog leta mnogo kvarova, mnogo pucanje cevi, ali takođe i kvarovi na magistralnom cevovodu. Šta je to trenutno aktuelno, pitamo rukovodioca Sašu Pavlović. Naglasio bih zadnjih, da kažemo, desetak dana imali smo problema koji su nam poremetili totalno, da kažemo, neke naše planove. Sem tekućeg, da kažemo, vodovod je živa stvar, dešava se do pucanja cevovoda iz razno raznih razloga. Imali smo problema sa, a da ne budem previše, da kažemo, grub, sa nesavisnim ponašanjem je ljudi koji su radili raznorazne radove. Imali smo slučaj sad za vikend gde je deo, kažem, Aranđelovca ostao bez vode zato što je neko kopao za priključak, da kažemo, struje, pokido cevi i pobegao. Gde smo morali da prekinemo, da kažemo, neke druge radove, da narod ostavimo neko vreme bez vode da bi rešili sanaciju. Nešto slično se dešavalo prošle, preprošle nedelje. Ljudi sami pokušavaju da menjaju šta im se sviđa, ne sviđa, rešavaju. Ovim putem bih, da kažem, da bude sad zamolio sve, znači, ventil pre vodomera je isključivo nadležnost komunalnog preduzeća i samo ga komunalno preduzeće može otvarati, zatvarati, menjati. Isto važi za cev pre vodomera. Ukoliko nešto sumnjate da je sporno, možete doći u komunalno preduzeće, najaviti, prijaviti šta je to što je sporno, ekipe će izaći, vidjeti da li mogu trenutno ili ćemo isplanirati, znači, u neko dogledno ili, kažemo, što pre da dođemo da intervenišemo. Samo vas molim, znači, nemojte sami otvarati, zatvarati, menjati. Ukoliko mislite, ako kopate po dvorištu, na ulici, ručno ili mašinski, a sumnjate da ima nekih instalacija, što pričamo što se tiče vodovoda i kanalizacije, da kažemo opet, znači, ovoga puta i nekoj još periodu mu vas molim, dođite, pitajte kolege, znači ne samo ja, znači svi koji rade vezano za vodovod, će vam izaći u susret i reći ono koliko znaju i mogu u tom trenutku. Molim samo za strpljenje, Aranđelovac je veliki, cijela opština, ponovit ću ono što više puta, znači gazdujemo skoro 600 km distributivne mreže, to nije mala stvar. Znači, sirova voda ide od Bosute, vodu transportujemo do Venčana, Tuleža, Stojnika, pričamo ovim koji su u obodu, neračunujući centar grada, Dorosavu, Progorevce i sva ova sela. Aranđelovac je jedan od retkih gradova u okruženju koji u ovoj godini nije razmišljao o restrikcijama, da se tako da kažemo izrazim. Sva okolna mesta su to imala. Ovo je, znači, zalaganje ne samo moje, već svih radnika i menadžmenta komunalnog preduzeća, da vam bude što urednije i bolje. Iz tih, ajde kažemo, nisu mediji ispratili. Prošle nedelje smo imali hvar na sirovoj vodi, što se dešava. Imali smo problema, da kažemo, čuvena FIP-u, kako su narodu prezentuje i kako oni shvataju. Uradili smo to uz dogovor, znači, radnika preduzeća i rukovodioca, da grad, da kažemo, nije ni osetio, da se izrazim, da kažemo, ne pričamo tehnički, da se izrazim, neko će bolje razumeti. Kvar smo popravili, dogovorili, uradili. Aranđelovac, da kažemo, 10 ljudi u Aranđelovcu to zna, znači, tako da taj veliki problem, kao i sve ostale probleme, pokušavamo da sanijemo, rešimo, da, znači, sem građana, znači, privreda ne oseti ili da te naše intervencije budu, kažemo, ublažene ili što manje. Imali smo nešto slično sa nekim prevezivanjem, znači može doći do pada pritiska trenutnog, znači pokušavamo, znači, svim merama, iako je nama to ide i sporije i skuplje, znači samo da ne dođe do destabilizacije sistema i, da kažemo, tim radovima. Imali smo prošle nedelje ulicu Kneza Mihajla je ostala bez vode, da kažemo, izvinjavamo se svima što je došlo do toga, ali morali smo da, sem tog kvara, uradimo još nešto što nam je u nekom prethodnom vremenu pravilo problema. Znači, to su, ono, kažemo, je dugogodišnji problem, nismo mogli ovo ili ono. Znači, to smo prošle nedelje, da kažem, uspešno završili, stabilizovali, da bi, kažem, u budućnosti
znači neko od nas ili deo grada, znači što manje osjetio bilo kakve probleme vezano za sistem vodosnabdevanja. Što se tiče kanalisanja, znači fekalne kanalizacije, da, imali smo problema, ajde izraditi se dugogodišnjeg, da ne preciziramo tačno gde je šta je, problem je Aranđelovac, jedan od retkih gradova koje pominjem, koji je u staroj Jugoslaviji imao dva postrojenja za prečišćavanje, kao što većina zna, to je i sada problem, a kamoli, znači neki naši pretnici su već o tome mislili, ali transport, da kažemo, glavni kolektor fekalne za Darosavu je bio u problemu i njega smo više intervencija, znači krajem prošle nedelje osposobili i priveli. Bilo je komplikovano, reka Peštan koji je onako, da kažemo, zagađena, nepristupačna, sanirali smo, rešili, prebacili i nadamo se što urednije, idemo, da kažemo, idemo dalje. Ovih dana ono čega su svesni meštani Stojnika i Orašca, to je da nema vode i tamo se desio veliki kvar. Šta je u pitanju? Kvar se desio, da kažemo, da, izvinjamo se, došlo do destabilizacije, imali smo problema na prilazu te cevi koja je na velikoj dubini i kolege su juče, da kažem, došle do cevi, ali... da kažemo, rano je pao mrak i sve, a zemljište je nestabilno, morali su da prekinu, i evo, toku prepodneva će doći do stabilizacije, znači deo sela Orašca i Stojnik, da kažemo, ka Gajevima. Mogu da iskoristim priliku da napomenem da, bez obzira što nismo imali restrikcije, da kažemo, ovim apelujemo i dalje za neku racionalizaciju potrošnje. Kao što mi pokušavamo da racionalizujemo potrošnje, smanjimo gubitke, tako i apelujem na kompletno, znači i građanstvo i privredu da pogledaju svoje račune, pogledaju svoje vodomere. Prvenstveno, sve što mi se učini da je preveliko, da pogledaju prvo kod sebe, pa onda traži intervencije kod nas. Mnogo, sem kod nas što imamo mnogo havarije ima i kod građana i kod privrede, naročito kod onih koji imaju stare, to je zastarale instalacije. Znači, kod bivših objekata, velikih, da kažemo, giganta, FEP-a, Šamota, kolektiva, tako i kod građane koji instalacije kojima su starije više od 20 godina. Ovo pričam zbog učestalih primedbi građana, zgrada, da, evo sad imamo problem ovde sa centrom grada, isto nije ulaženo dugo i sad stigli velike računi, nisu stigli velike računi, već je prevelika potrošnja. Nije problem samo u plaćanju računa, već je problem u tom rastogu, ta voda je otišla u nepovrat, da kažemo, pobegla i nama je veći problem što je voda otišla, prerađena voda, nego sam, da kažem, ta čin plaćanja nekog ili ne plaćanja nekog računa. Znači, zamolio bih sve, kao što isto i struju gledate, kao što gaz gledate, pogledajte i vodu. Uđite u šahtu, ukoliko ne možete, kolege jednom mesečno dođu, ili donesu račun, pročitaju, pitajte, posavetujte se da li možete. To je prvi korak ka nekom saznanju. Pogledajte račun, nemojte čekati, prođu par meseci, pa kao velika mi nije velika potrošnja, očitano, nije očitano. Samo zajedničkom saradnjom možemo doći do toga da nam, da kažem, budućnost sledeća godina, kažemo, nema opuštanja što se tiče ovoga, jer nije sistem uopšte stabilan, kao što, pogledajte, idemo majicama u oktobru, to baš i nije. Tako i dalje se ta voda koristi za sve živo i u preradi, i u zalivanju, i svemu i svačemu. Znači, nema opuštanja, ajmo zajedničkim snagama da sledeću godinu uđemo što bolje, što mirnije. Jeste najavljena kompletna rekonstrukcija vodovodne mreže, oko 2 miliona evra planirana je investicija, to je negde stalo i zbog trenutne situacije, evo i sa epidemijom koja traje već dve godine. Kada govorimo o nastavku rekonstrukcije mreže u Aranđelovcu, pomenuli smo ulicu Nikole Pašića, u planu je Boškovića kraj, dokle se stiglo s tim? Da kažem, mi imamo veliki plan, ali dosta toga nam zavisi od financija. Što se tiče deo tog Boškovića kraja, tog čuvenog, i dalje smo na... Ajde ovako, postoje ulice kojima gazduje opština, postoje ulice koje gazduje, kažemo, država, to je Srbija put. Da bi
svega toga došli, implementa bliži korak nam je opština, svi smo, da kažemo, ovde naši, pa imamo mnogo bržu i lakšu saradnju. Što se tiče puteva, magistralnih puteva, njima gazduje država, to je poverena Srbija putu i tu je malo specifična i, kažemo, sporija varijanta za saglasnosti da bi sve to uradili. Znači, moramo da zaustavimo saobraćaj, menja se taj trup, dela kolovoza, molim samo za razumevanje. Što se tiče tih radova, već građevinska sezona, iskreno, je već pri kraju. Mi ćemo se truditi, taj deo dole nam je, da kažemo, među prvim. Imamo i sad neku sličnu kavru neposredno u toj blizini, ali molim samo za strpljenje, doći će sve, radimo, rešavamo, da kažemo, ne mirujemo, vodovod radi 7 dana, 24 sata, 12 sati rade redovno, 12 sati dežuraju, znači izlazimo i noću, radimo, molim samo za strpljenje, razumevanje, sve će doći na svoje mesto.